Благословен Бог наш, свага сада и увек и увек, во векова. Амин. Отче наш, кои си на небесима, да се свети име Твое, да дойде царство Твое, да буде воля Твоја и на земји као што на небу. Хлеб наш насушни, дај нам данас и опрости нам дугове наше, као што и ми опраштамо дужницима својим. И не уведи нас из искушенја, но избави нас од злога, јер је Твоје царство и сила и слава, Отца и Сина и Светога Духа, сада и увек ове векова. Амин. Vi koji ste sa apostolima jednaki, učitelji vaseljene, vladiku sve molite, da daruje mir vaseljeni i dušama našim veliku milost. Gospodu se pomolimo, Gospode pomiluj. Gospode, ti si sve reči u svojem savršaju, naredio zemlji da proizvodi raznovrsne plodove za upotrebu i hranu našu. Ti si učinio te su tri mladića i Danilo, hranjeni sa vinjem u Babilonu, bili svetlijih lica od onih odnegovanih u raskoši. Ti sam sve dobri care, blagoslovi i semenje ovo sa raznim plodovima. I osveti verne koji budu jeli od njega. Jer sluge tvoje prinosaš ovo tebi u slavu tvoju i u čast sveta tri jerarha i spomen onih koji preminuš u blagočestivoj veri. Ispuni, blagi Gospode, sve spasano se molbe onima koje ovu krasiće i spomen vrši. I daj im da se naslađuju većom dobara Tvojeg. Amin. Gospode Isuse Hriste, Bože naš, blagoslovi ovi hleb i ovo vino, jer si svet svagda sada i u vekove vekova. Amin. Gospode Bože naš, ovo Ti prinosimo u slavu Tvoju i u čast sveta tri jerarha, svetog Vasilija Velikog, svetog Grigorija Bogoslova, i svetog Jovana Zlatousta, čiji molitvama pomiluj nas Bože. Amin. U ime Otca i Sina i Svetoga Duha. Amin. Svijati mučenici i žedobe strada čestovavše i vjenčavše sja, molite sjako Gospodu pomilovati sja dušam našim. Slava Tebje, Hriste Bože, apostolom pohvalo, mučenikom radovanije, iže propovje trojica jedino sušnaja. Isai jelikoj djeva im je vočrevje i rodi sina Emanuila, Boga že i čelovjeka. Vostok im ja jemu, jego že veličajuše djevu blažajem. Pa dobro, sada da prelomimo kolač. Ovo je budući kolač, ovo je sadašnji. Aha, vi ste sadašnji. Dobro, onda sa vama. Vi pola, ja pola. Uzmite vi ovu drugu polovinu. Hristos među nama, kao što jeste i bit će. Jeste i bit će. Hristos među nama. Jeste i bit će. Hristos među nama. Jeste i bit će. Srećan slava, nazdravo na spasenje. Srećan slava svima. Sada možete vas dvojica da polomite ta dva. Oni su već u ovom bismo podelili, neka ti se sreća. Slava Otcu i Sinu. Na mlađima svet ostaje, tako da. Slava Otcu. Svoli Tvama zakonje naša, blagodat Svetoga Duha da nas sabra i si uzeš i krst Tvoj govorimo. Blagosloven koji ide ime Gospodnje, Osana na visini. Pomili nas, Bože, po velikoj milosti svojoj, molimo Te se usliši. Pomiluj, Gospode, pomili, Gospode, pomili, Gospode, pomiluj. Još se molimo za sve blagočestive i pravoslavne hrišćane. Gospode, pomili, Gospode, pomili, Gospode, pomiluj.